Dojo de Destiny, haydi. Tukadı idem na escape i cargo market. Haydi, traži. Pa de imaš, Berlin, Hamburg, Swansea, Manchester, Geneva, London. Szeged, je li imaš? Szeged. Bratislava. Lodz. Kiel. Newcastle. Zürich. Swans. A. Ah. Swans, ajde. Promijenili su sve, vrat. Osvjetljenje više isto. Tako da... Pa idem, nego mi ovo svetlo, brate, ne baca više ko što bacalo. Palio sam dugo, znaš koliko mi je bila duga svetlo, sve vidim, brate. Ovo vidim ispred sebe sad. Pa su sredili kode. Šta ti se vidi? Pa ja recimo na instrumentalu kilometražu i jedva vidim. Iako mi je sve na ultra, mega, giga, znači 2032 km još ostalo. A, ovo je... A gori, gori.
požara. Ajde, botino, zakrčio si savrat. Znaš li da li si pošao da se više? Čekaj, moram da idem okolo, promašio sam, mislio sam da je ovam. Znaš kada ću ga upakujem, nikad. Ja sam isto gledam, samo vizim gdje su. A tu su gledam. Evo, Johnny Hardbroja, to je čuvaka. Thank you.
treba napraviti. Ne vidi pored sve. Ajde ovaj grad. Čorava koliko ubodu neko za... Neće. Sad jebate, sad se sjetio. Čiri. Ne ovo. Ajde batina. Ček. E, pojačaj dashboard backlight. Kako to? Pa ono, light adjustment. Meni to nis. Šta ti je bilo kraja? Da. E, pošto si ti stručnjak, ti ide. Maš mi kurec. Ti vidio što ubačeni ljudi, jevat. Aha. A dobro, zato što je 40 u pitanju. Ovo vidio što voziš jajca je... Pa prođi što pođi. 3 na sat ide, strašno. Šta prođi? Mislim... Vidio, 40. Ko bre fin, sad ćeš kad ti ga isečem. Ha ha. Gledaj, bra, kako se ovo lepo vidi. Kako li je tek s modovima, jel? Da, opet problem. Da, još jedan 10 puta. Uvidimo da li deći. Ok, ja. Sada će se zaglaviti moj. Ja, ništa. Da, ne mislim se sviđa. A, ću ga za glavu. U, glavim ga na keca. Ma da, re, na keca ga glavim. U, majke ti ga spočeo, pizdim u dupe. E, tako. Čuć, neće napred iz. Još prema meni ga zavom, nemoš tako. Ma, moraš. Zadnji deo ti koče. Čuti, idem polako, vidio. Dobro bre, gurni me malo. O, kako me smara ovo, brate, ne može lepo da... Vidiš što sam se zaglavio, pogledaj ti ovo. Jebo sam ti majku posred pičke. Sada ću ostavim ovdje i beš mi sve. Pa, vidi buda, prema meni još malo ga zalam. Idi u rikvrt, sajde idi u rikvrt. Idi u rikvrt. Evo ako. Još rikvrt. Šta? A nemo ga smotam u pičku materinu, 3 dana ga... Idi skroz u rikvrt. A ovo, beš u pičku materinu i ja. Jesi si izvukao, izvukao si si. Jebem tu točko, ove te jebem. Hvala, lepo, prijatno. Gde je ovdje traka, alo? Jedna traka, šta je ovo? A desno, šta je, zaustavna traka? E, stavio sam radar da mi piše za automobile, tako da ono. Da mogu da vidim koja je brzinka. Ćao, brate. Mi ne vidim, brate. Ne brate, izađi mi s neke strane. Aj, blici! Ne brate, ne vidim te kako blicaš. Što sad ne vidim kako blicaš? Sve sam stavio na ultra high. Čekaj, mi sediš te povuko skoro do kraja, nabio sam se, ne vidim volan, ceo. Da li da ga spustim, da isključim onaj kurac, da ga zbrzam bata na 110, da me Bog vidi. Još 1900 km imam rezervar. Što
izdržavam cijelu turu, ali ne vidim... Ne vidim koliko sam prešao kilometražu. A, 3747 km. Ništa, zaboravim, vidim. Aha. Koliko ide? Ispuno piše. Ne piše. Ne piše. Piše mi na levi sat, 3755 km. Ajde. Jao, brate, opet ovo. Jao, više, znači. Me pratiš? Ajde. Vidi ga. Vidi ga. Potino jedan. Pa bre, ništa, to je to, ovo radi, tako da u principu, ono, imam da sredim Windows, da instaliram na drugi SSD šta treba, da se spremim i u principu, vrati, to je to, ja subota uveče sam tu, nedelja ceo dan, ponedeljak ceo dan. I utorek radim od 9 do 5, tako da lagana priča. Ma ne puštam gas, sad uživam. Jevate, znaš koliko sam tih splittera imao, to jest novih? Kad? A? Ark? Neću, rekao sam ti to. Bacim hard disk i sve i SSD, ne radim ništa. I da prebacim... Nemam skinut. A, nemam skinut. Neću. Hoću lepo na novi hard disk. Hoćeš na benzinsku? A, će svratimo šta će ga napuniti kovi. Onda ne promašamo. A mi ga lome ovde, idi u pičku mater, pogledaj. A mi ga tu lomiš, koji kurac. Vem ti mater u benzinsku. Sam
Šta hoćeš, jesam ti lepo stavio sve. Šta hoćeš, pogledaj kako sam ti lepo stavio da možda uđeš. Pođi goj, brat, što zabavite. Evo, spava, bolim. 110 za nas, 130 za njihovi. Hoćeš da pustimo? Kako se lepo vidi znak, jebote. 3000 km mogu da prođem sa punim rezervarom. Navodno, u rezervaru imam 958 litra. A ovo piše 1200, ne razumem, ali ajde. Ha, Blade tu spava. Aha. Pa, brate, verzija 40, šta? Ono smo bili na 39. Znači, stavio na beta server? Ja, ima nešto gore, isto 1.40. Aha. Druže Tito. Ne jebeni retard. Nabijem te na kurac. Ja će report. Pazi, kritičan ti je taj, brate. Znaš kako su mi leteli, sekli mi traku, sve mi sekli. Pravo, vlevo. Teraz vlevo i vlevo. Vlaca pierwsza. No, lez, lez, dlatego dzwoniłem.
Što radiš? Frka, frka. Ovdje beše drugom trakom. Znači, ako ne upalim duga svjetla, ja ne vidim nadvožnje, bukvalno, brate. Pogledaj. Da, baš su ga ono spustili, brate, na jedno. Mislim, ti kad voziš isto ti ovako, brate, neko. I, da, ne vidiš, ne znam nija šta je. Da. Tino, Nino, Tino, Nino. Šta je ovo svjetlo ispred nas? Brate, ja njega nisam vidio. Ja sam... Dobre. Znači, ja njega nisam vidio, samo vidim svjetla, brate. Ništa više. Koji se trak ovdje pretiču, levo ili desno jebate? Desno, a? Ne, i dalje ti u retrovizor ne vidim farove. Jezero, ne? Samo kad se okrene. Bukvalno mi ide svjetlo iza mene, znaš? Kamiona negde. Zavrteći mi se u glavu kakva svetla. Vidio? Skinem igrice, jao. Jao. Pa
kad me ostavi, a ovi mi daju otkaz. Trebalo definitivno. Nema leba. A nije znam zašto, navikao sam je. Nikad nisam imao jaču grafičku, razumiješ. I onda, brate, vremenom navikneš da, on, to je maks, brate, od kompa i kraj, razumiješ. Nisam mogao, mislim, ja i u Kragovicu kad sam bio, ja sam kupio polovan laptop, brate, koliko sam dao, 180 evra, samo da bi ono mogao da igram Counter i LoL, razumiješ. To mi je bukvalno bila premija od onog što sam imao kući. I onda kad sam došao, uzmimo 2 giga, bukvalno, brate, ono, FPS iz LoL-a, ja sam igrao na 28, brate, plafon, 30, ako mi se zalomi, razumeš da me posere, vrate. I onda je FPS skoče, vrate, na 150, mislim. Tačno vidiš igru, jebate. Yeah. Ali da, mislim, realno, meni sad više od četvorki ne treba ništa. Kad nisam, ono, kad nisam stigao da kupim onu osmicu, kad je trebalo, je li ga sad četvorka neka gura, pa Bože dragi će preprodam. Ali razmišljamo o nekom, brate, 80.000. Znači Ryzen 7 2600X, 16 GB RAM-a, 480 GB SSD, B450 matična ploča, 750 W napajanje i 590 8 GB. Brate, ja samo grafičko da uzem da izvadim i da je prodam. Pa i za 400 da je prodam. To je skoro 50.000, razumeš? I da prodam ova dva kompa, brate... Koja dva? Ja sad imam 1, 2, 3, brate, razumeš? I taj kad budem kupio, sva tri mogu da prodam. I ja bi bukvalno izvukao to. E, sad je problem što... Znaš, da li ću da zarubim pare? Ne, nisam. Da. Aha. A ne znam, došao sam 400. Treba mi... Ne, neću ja da prodajem, hoću da ostavim tu konfiguraciju. Razumeš? Ja da izvučem samo ovaj grafičku i samo grafičku da prodam. I da mi ostane sve, 16 GB RAM-a, 480 SSD, razumeš? Da. I onda da prodam ovaj komp sa što imam i ona dva vrata. Je, znaš, ono, kontan da bi mogao, Pa to. Pazi, ja neću da... Ne treba mi da zaradim, iskreno. Znači, hoću samo da izvučem, jer ja realno imam onda računar, brate, on, boli glava. Razumeš? Mislim, pazi, 2600X sa Ryzen 5-icom, 3600X, oni su tu negde, brate. Skala pored. Da. Bukvalno, fine. Rame Moria, okej, brate, kontam da je magistrala ispod 3000, razumeš? Ovdje imam 3, a tamo dobijem 4.
Pa sigurno, to je 64, B450. Pa istrepo, istripova sam stranu, brate. Pa ne, mogu bi poslije da zamenim na 3000, preko 3000, razumiš? Zamenim, znači, za 3000, 3200 i od 16 giga ti više ništa ni ne treba, realno. Pa to, mislim, i vremenom, ok, uzmeš 8 i završi priču. Tako da, kontent, to mi je super varijanta, znaš. A onda, s druge strane, mislim, realna priča, zarubit ću pare, i pitanje kada ću ovo da prodam. Jer moj ovaj... Sljedeće. Oj, ma ne, za grafičku mi je najmanji problem. Ne, nije to, nego meni frka da li mogu da prodam ova tri kompa, to mi je. Nijem kuće što za ovo prvo. Ne, ne, kupit ću ovam, kad budem išao za BG. Mi generalno zbog toga idemo, zbog kućišta. E, daj meni 500 dana. Car. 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 Ja u principu mogu i da slikam, brate, ono staro moje kućište i da izbacim ove konfiguracije sa tom pričom. I koja je to sad stavlja? Pa da. Da. Ne, pazi, i da dam, tipa, znaš, da ne bude, da budem u minusu i 5 i 10 hiljada, kapiraš, ja imam uloženo onda, brate, ova grafička 15 hiljada i 10, 25 hiljada, ja imam nov komp, brate, i očistio sam sva tri, kapiraš. Znači... Prvo da staviš to komp. Pa, da. Morat ću da izvučem ovo i da završim priču. Sutra da pogledam, brate, ako oni ti imaju na stanju, da ti ujebo, tu što sam trao. Ovo... Ako oni tu imaju na stanju... Jeli, ti si stvarno botina, šta si uradio? Čekaj ti. Pa ti vidiš da nemaš svuda svetla. Gde, brate? Napred. Kako? Ajde, pritičem, da vidim. Da, bre. Preteknem, preteknem. Svrno, bre, da si mi kola, nemam kola još. Joj! Gde, bre, kola ima kola. Joj, ispalo niz put, jebete, ludog, znači. Joj, ne verujem. Da, ja zakrijem.
Da vidim ja sutra to ako ima, brat. Da, kako se zavijali, ja lijepo tebi uplatim na čiru račun i da završimo ključ. Odeš lijepo tamo iz keša i daš. I onda ja lijepo, kako se zove, kad stignem s ovim, pošto ona će da kupi taj komplet, razumiješ? Pa taj, o čemu? Da, da, taj isti, ja ima jedan. I onda... Pa nema, nema, to je problem, ima jedan. I onda razmišljam, razumeš, ako to uradim, pa da samo nekak kod tebe, i onda će da svratim kod tebe, razumeš, da ga kupim, svakako idemo za BG. I... Pa to ti kažem. Taman uz put, razumeš, jer kontam da svratimo prvo, ono će s autoputa da skrene tu, ja kontam da svratimo po tebe, razumeš, pa onda da idemo ovamo. Da svratimo po tebe, pa onda da idemo ovamo, da vidimo šta sve ima. I posle... Kod Ušća. A znam, ali moram pokupim bombe. Pa dobro, to možda bi smo dali. Dobro, to da, mislim, to najmanji problem. Ili... Pa ne, onda kontom nekoga, brate, vidjet ću sutra, znači, ako zaću ići tamo da vidim šta je kako. Da vidim prvo šta je problem sa tim, razumiš? Jer ja vidim da je on outlet, ali meni ne piše šta je outlet. Cena trenutno je 10.000, razumeš, a ja 10.000 jeftinija od one prvobitne. E pa to, znači to je to što mi pričam. Da, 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 ali ja kontam da je, pošto realno radim, da uletim tamo, čao, čao kolege, aj kuce tamo moje ime, prezime, kuce na mene, razumeš, da ukuce i mojih 20%. Jer ako ukuce i mojih 20%, onda na tu cenu će da ide još ispod, razumeš. A to moram da vidim sa mojim regionalnim menadžerom. Jer oni trebaju da mi daju odobrenje. Ne znam, ću da vidim su... Sedem jedno po jedno i terim. Sad će izvozim ovo pa ću vidim da gledam. Ark da ga ne probaš. U nedelju. A. Kad sam izdržao ovakve godine, ću mi došli jedna nedelja. Aj ga jebem pa njega. Ali ideš bi ti, gde si? Pa ide bi mu sam gledao gde mi svetla ispala. Ali gde mi svetla ispala? Jo, aj ja mislim. Stavio od 25 svetla, stavio 5, u prvi red. Ja, šta je ovo? Moram da vidim u sebi se već šta zdešava. Ovo sam svetlo. Pa ono, od silnog udaranja, vrate, si... Pa izgleda, vrate. Ja, da. Ovo je u sebi se već ovo više nekako. Ti prišli i ovo je ispalo. Ova tromba, da. Jajkaj. Ali koma, vrat, koma.
35 km. Ali svakako je bolje, brat. Brat, ti sam. To je to, to je to. Gaz. E, a ti imaš... Ja sam video komp od 130.000, brat. Pa, ne znam šta je unutra, nisam ga jedan. Previše mi je bila velika cifra, razumeš, i onda... Pa, dobro da, ali u kontama ako je, mislim, realno, ako je grafičko unutra, brate, ono... Tvoj zavaljaš s onom konfiguracijom i ti si, brate, znaš, manje u minusu. Da, da, i onda dobiješ sve konfiguraciju cijelu ovamo. Zašto? A, za 30-60? Ne, nego ti kad odbiješ. A ti misliš da ja nalepnicu nemam? A? A ti misliš da ja nalepnicu nemam? Dobro. Pa bre, nisam ja ovdje učeje, vat. Ja. Dobro, pa ovdje mi je bre, da ostavim. O, imam nalepnicu, nešto ti. Pa nisam ja lud. Iz prošle firme sam uzao bogovaca. Radi matori, tri klik, ja ne mogu da, ja nisam naviko oko brzo da klikćem, brate. Znaš, ono, kliknem pa sačekam, brate, znaš, ono. Kao, da li has? Čekaj da vidim, sad ću ti kažem. Pogled televizora što ima, haos. Matori. Ryzen 7 3800X B450ica, 2x8 GB, pola terabajta SSD i grafička 5700X te 8 GB. A 5700, 6700. Hm? A 5700. Mhm. Pa nije, koliko je 5700?
Nijem pojem, sad će im na kupim pravi. €6.000, tri komada, to je samo što mogu da nađem. Gigabyte over X 5700, 1000